Još podcast 1. Dobar dan, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić, a moj današnji gost je Andrija Ilić, fotograf. Andrija Ilić je u mom životu značajan po tome što me davne 98. godine naučio kako da razvijam fotografije. Ceo život sam se bavio raznim poslovima koje su imali fotografiju u svom sastavu, ali eto da se mi nismo sreli te 98. godine i da mi nije pokazao kako se stvarno razvijaju fotografije, ja eto nikad ne bih znao kako se to baš radi, što bi se reklo, peške. Andrija je dugi niz godina živeo u Srbiji, odselio se na Farska ostrva, putuje po celom svetu, kako izgleda život fotografa i kako izgleda njegov život, kako se priprema za svoje putovanja, kako radi fotografije i slično, razgovarat ćemo danas. Dobrodošao. Hvala, još te bolje našao. Reci mi, 98. godine, koliko se ti u tom trenutku, recimo, baviš fotografijom? Pa bavio sam se ozbiljno, tada sam, 98. sam profesionalno radio za novinsku agenciju Fonet. Mhm. A one radionice koje sam držao su bile između intervala mojih odlazaka na Kosovo, one ratne 98. 9. i dolaska u Beograd. Da, da, ti si ispratio to svoje vreme. U stvari, da. Jedan od razloga zašto sam ja pomislio da ne bi bilo loše da porazgovaramo, je relativno skoro, ne znam da li si ispratio, je bila serija Porodica na televiziji. To je bukvalno bila serija o trenutku hapšenja Miloševića i tada ono po čemu se ja sećam toga jeste da si ti bio ranjen praktično tokom hapšenja i da si bio pogođen tada. Hoćemo odmah da pričamo o tome kako je bila ta noć. Malo možemo da skačemo sa teme na temu. Kako je bila ta noć za tebe? Pa pazi, nisam ni pretpostavio da će tako nešto da se desi na kraju. Tih dana se šuškalo da će duhap se slobu, bilo je pitanje vremena, samo kada. Tako da smo u principu, ne samo ja, već generalno ceo medijski svet, svi su reagovali na svaki tip. Mm-hmm. Kad će to i gde da se desi nešto. Tako da ta noć je generalno bila oko mirna, ništa se značajno nije dešavalo. Bilo je to kao nešto, je tamo se nešto uskupljio oko Slobine vile. Ja kakav sam, spremio se odmah sa kolegom jednim novinarem, prošetali malo tamo, videli stvarno se tu nešto dešava, okupili se ljudi, pojačane policijske snage i tako, znaš. Instinkt mi je rekao, ostani ti tu i prati šta se dešava. Kako je vreme odmicalo te večeri, baš sve više ljudi dolazilo od Slobinih kistalica, počeli su onako da budu bučni, čašćavali nas ono klasično izdejice, strani plaćenici, pljuvanje, psovanje i tako dalje. Onda su već krenuli dolazi drugi novinari i medijske ekipe, televizija. Znaš, onako, stvorila se prilično jedna atmosfera iz koje ono čoveku kao, znaš, ovde će da bude nešto. Mm-hmm. Jednom momentu su samo ti džipovi uleteli ispred Slobine kapije. Mislim, ono, prvo ono što mi je palo na pamet jeste, ovo su Slobini, sad će sve da nas pobije. Mislim, ono, naš potez je očajnik. Mm-hmm. Ukočio sam se tu gde jesam, vidim ove kolege popadali svi tamo u levo desno, ukočio sam se, ja rekao, sad si ili pokojnik ili pukovnik, razumeš, ukočio se tu, pravim se lud, kom bi se zaustavio ispred mene, izleću ti specijalci, šta li su, i ovako, još uvijek nisam znao ko su, znaš šta su, mm-hmm. Ja sam mislio da su Slobini, znaš. Izleću, ovaj jedan protrčava pored mene, ako gledam, protrčava drugi pored mene, ja rekao, opa, ovi nisu Slobini, ovo su u stvari naši. Da. ovo je konjica došla. Da. Tako da, ništa, napravim se ludi i uskočim u tu, da kažem, tu njihovu liniju
kako su išli prema kapiji, i tu kod kapije su oni napravili, ne znam nija šta, neki njihov taktički, nemam pojma, eto da objasnim sad, ali uglavnom nije to išlo sve kako su oni to planirali. Bilo je tu nekog malo zastoja, krenulo već da se krlja, se puca malo i u jednom momentu, kako sam u stvari ja njima smetao. Kapiram. Da, policajač koji je bio iza ili taj specijalac, ali je, odgurne me ovako u stranu, prođe ispred mene, ja se vratim da slikam i u tom trenutku me pogodi metak, to je u stvari slobino obezbeđenje pucalo kroz kapiju i onda su tu metak kad prođe kroz kapiju se rasprsne u hiljadu malih gerela i tako da me to pogodilo u ruku i u kameru. Ja to nisam ovo ni provalio šta mi se desilo, mislim nešto me tu kao malo sečnulo, ali kao ajde, nema veze, nastavim ja to slikam, pratim šta se dešava i pogledam u aparat, vidim 26. snimak i ono preznujem se. Znači, kraj filma. Nije to ko danas imaš pa možda rešetaš, ne mogu, 26. snimak, joj čoveč, nemoj sad na najveće zezanje da ostanem bez džebane. I krenem da namotavam film i onda provolim, rekao, čoveč je krv. Znači, krenem ovako da me boli, da mi se koči ruka i ta operacija menjanja filma, mislim, za to ti trebaju dve ruke, što ne može jediti. Međutim, ruka mi se stvarno ovako poprilično me to bolilo i ukočilo se i onda se to nekako to zamenio i nešto slikao sa... Naši aparati su upravljeni za desnu ruku. Naravno. I desna ruka pogođena. Tako se to nešto ovako slikao. Nisi teo da idem kod doktora odmah, da ne bi propustio to šta se dešava i ujutru nekde oko 5-6 odem kod doktora. On besa na mene. Kaže, čovječe, desi do sada, ovako gledam kako ti znaš. Kaže, pa bio si uživo na televiziji. I posle čujem Keva to videla uživo, palo u nesve sa sofe i tako. Čudna jedna noć. Čoveče, ali reci mi, ti u stvari nisi bio u tom trenutku neiskusan sa situacijama koje su bile kritične. Ti si 98. proveo na Kosovu, 99. i poznate su tvoje fotografije sa tokom bombardovanja, 2000. odnosno zapravo od 96. ti u stvari pratiš proteste, sukobe policije, demonstranata. Ti 2001. nisi neko ko je neiskusan i sad, to je prvi put da si bio povređen na zadatku. Pa nije, mislim, prvi put da sam upucan, ali pucali su pre toga na nas, na Kosovu, dva puta, jednom probušili auto, drugi put su pucali u blindiranu vozilu u kome smo bili. Murija me tukla, 96. 95. i tako, mislim, znaš, nije baš prvi put. Ali, mislim, znaš šta, nije to sad modna fotografija, pa ne znam ja šta, mislim, odabereš taj posao i onda rašistiš sam sa sobom, razumeš, mislim. Ne možeš ti sad kao ideš na te takve zadatke, na takve snimanje i kao, jao, znaš, nešto će da mi se desi i tako dalje, mislim, normalno. Strah je uvek prisutan, razumeš, ali mislim, ja sam to sa sobom rašistio, idem po sliku i čao, ja sam tu noć krenuo po sliku gde je Sloba ovako i znaš, to je to. Tako da, slika je tu bila imperativna. Dobro, si uspeo? Zvuči blesavo, ali ne, nisam uspeo. Mislim, nikoga nije ni sliko uhapšenog, ali krenuo sam po to. Bila je ona jedna slika grupna tvoja, valjda, gde on sa celom porodicom kada ga izvode, pre nego što ga izvode, ali mislim da ona fotografija gde su upravo ti specijalci koji su ušli po njega poređeni uz zid sa onim nekim razbijenim prozorom, to je bila tvoja slika koja je isto bila jako korišćena za to. A reci mi, ajme ispričaj kako je tebi izgledalo Kosovo 98. Kako je to izgledalo tamo? Kako izgledalo, mislim, nevjerovatno, ta Kosovo je jedna specijalna priča, jedna, po meni, jedan naš veliki propust i po meni naše krivica što je to tako kako jeste danas, što im je to bukvalno dato na srebrnom tanjiru.
Mislim, na šta, Sloba i ekipa su tako loše odreagovali na sve to što se tamo dešavalo. Nisu znali da igraju u međunarodnu igru i mislim, desilo nam se to što se desilo. Kako je Srbima dole, mislim, to je najbolje da se čovek... Mislim, sad je možda to kao naš, nešto bolje, malo, kažem, manje opasno za njih da žive dole, ali recimo 2000, početkom 2000 i tako dalje. 2000-te, ovaj, čovjek jedino se iđe dole da pređe Ibar i da vidi kakva je to u stvari situacija za te ljudi. Znaš šta, živeti u tim takvim okolnostima, imati decu i slati ih u školu svaki dan, mislim, znaš šta, stvarno tim ljudima kapa dole. A na stranu to kako se mi odnosimo, ovaj, ostatak Srbije prema tim ljudima i uopšte prema tom Kosovu, pa mislim, znaš šta. Pogledaj Jevreje, bio sam u Izraelu, ovaj, kad su se... Da, vidio sam. Bio sam u Izraelu u 2005. kad su Jevreji povlačili iz Gaze i Palestine, mislim, znaš šta. Ima je sasvim jedan drugi pristup ovaj, prema svojim ljudima. Znaš šta, to Jevrejima, recimo, da se desi da tako, kao što se nama desilo, da mi te Srbe ostavimo dole, znaš, ni na šta, pa to, znaš, nema šanse. Tako da, 98. kako to izgledalo, pa znaš šta, tada ovaj... Da si nekom rekao, ej, slušaj, za godinu dana će situacija skroz da se promeni, Srbi će da se povuku, NATO će dođe, svi bi bili, ma daj, šta pričaš. Mislim, ovaj, ne znam kako da opišem uopšte te, to je najbolje čovjek da pogleda fotografije, ne samo moje, već ovaj, tih fotografa koji su svi bili dole. Ovaj. Mislim, to je izgledalo, ne znam. Ne znam, stvarno ne znam kako to da objasnim, ovaj, da objasnim rečima. Ovaj. To čovjek jednostavno mora da doživi i da vidi. Ti si tamo, ti snimaš sve što se dešava, sve sukobe, otmice, ali isto tako i posle toga 99. počinje bombardovanje. Neki od tvojih fotografija, naročito protiv avionske odbrane, protiv vazdušne odbrane, obilaze svet i ovaj, kako se pripremaš? Ajmo prvo iz fotografskog dela, a posle ćemo emotivni deo, jer si na kraju završio i na Kosovu, kog se svećam, radio si povlačenje trupa sa Kosova i dolazak stranih trupa, pa ajmo samo reci kako se pripremaš za noćnu fotografiju i za snimanje tih stvari tokom bombardovanja, a opet znaš da može da tresne u bilo kom trenutku, na bilo kom mestu. Pa znaš šta, tu je jedino mogla da bude neka tehnička ovaj, priprema da ti uđeš u taj fazu noćne fotografije. Znači, tih prvih par noći sam pravio, da kažem, testne ovaj, snimke, proveravao ekspoziciju, znaš, to je bilo doba kad se sve radilo na filmu, gde ne vidiš odmah rezultat pozadi na displeju. Tako da sam prvih par noći radio te testne snimke, video šta mi treba od ekspozicije, šta mi treba od... ovaj, osetljivosti filma i tako dalje. I posle toga nije bilo neke specijalne pripreme, već da sediš negde na nekom krovu i razumeš da čekaš šta će gde će da se desi. Mislim, ja nisam znao gde će oni šta će da gađaju i tako dalje. Ovaj, da ti ne pričam ko je to haos bio sa stanarima zgrada za koje sam bio strani i plaćenik izdejice i tako dalje. Danas sam heroj kao, joj, brate, tvoje slike, ovo, ono, mislim, tada su me, razumeš, prijavljivali muri, ono, pljuvali, gađali, šutirali i tako dalje. Ovaj, kako izgledalo? Pa znaš šta, mislim, ti postaviš aparat ovaj, na nešto stabilno. Ja sam, tada nisam imao ni stativ, nego sam koristio jaknu, zgužvam jaknu i na obod zgrade i stavim aparat na jaknu. Ovaj, uvotim širok kadar gde se, šta se dešava ovaj, i onda odradim tugu ekspoziciju, napravim variacije plus minus i ovaj, nadam se da će toga posle nešto da ispadne na, ovaj, na fotografiji. Ovaj, bila je tu jedna scena ovaj, gde sam bio negde u centru grada, ne mogu setimo, ovaj, proleću, nadleću avioni, sad jedan je ispustio nešto belo, ovaj, ja to tad nisam znao, to je onaj njihov mamac za protivvazdušnu odbranu.
ispusti taj mamac da, da povuče baržnu vatru na mamac, a ne na avion. Ja sam mislio to neka bomba, točno ovako iznad mene. Znači, pustio sam aparat, pustio sam sve, bio je tu neki odžak, stari. Ovako sam zagrlio odžak i rekao sad kad me odnese. Ovaj, tako. Video sam da si snimao i odlazak trupa sa Kosova i ulazak stranih trupa, tako da i onda na kraju si radio praktično i godinu dana kasnije, umeđu vremenu je bio 5. oktober, sve se izdešavalo, ali posle si proveo vreme i u kopnenoj zoni bezbednosti. To sam vidio ono čuvenu fotku, one kalašnjikovi viršle, ono večera za, novogodišnja večera za... Novogodišnja noć, da. Novogodišnja noć u kopnenoj zoni bezbednosti. Recimo tu se eto desilo da je tu, da kažemo, pozitivno rešen konflikt na našu stranu, tako da reci mi koja je bila razlika između Kosova 98. i kopnene zone bezbednosti te 2001. Pa znaš što je velika razlika, samim tim što me niko nije šutirao, pljuvao i gađao, maltretirao da sam strani plaćenik, strani izdajnik, da sam domaći izdajnik i strani plaćenik, već je moj prisustvo tamo bilo okej policiji i vojsci, znaš, tako da eto, to je prva velika razlika. Znaš šta, 98. stvarno nije bilo lako za nas fotografe raditi. Prvo što, kod Albanaca nisam ni mogao da idem, kao, znaš, pokrivaš sad obe strane profesionalno, jer mislim, to te pojede te mrak tamo. A kod naših, mislim, ne pojede me mrak, ali me pojede sve ostalo. Znaš, stvarno su nas ono tretirali kao, ne znam, ja, ono, najveći ovo, šljam i tako dalje. Mislim, znaš, zato mi nervira to toliko. Danas isti ti koji su me tada pljuvali, nazivali domaćim izdajnikom, me danas veličaju kao, ja, brate, tvoje slike, one su ove kovečile, taj momena, bla, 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 bla. Mislim, a tada kad sam trebao da radim, kad si trebao da me pustiš da radim nešto što je bilo dobro za nas, nisi me pustio, već sam ja to morao sve nešto na cimanje, na razumiješ, stvarno nije bilo lako 98. Raditi to. Znači, to nema veze više sa oktobarskim promenama i posle tom kopnenom zonom bezbednosti. Znači, to je skroz nebo i zemlja. Tamo sam mogao da se krećem među policijom i da, razumeš, i da radim i da pričam sa njima i da provodim vreme sa njima i tako dalje. Tako da, eto, to je jedna, da kažem, velika razlika između ta dva perioda. Dobro, i onda, međutim, ono što je meni uvek važno, ti imaš to oko da preneseš ono što se dešava običnim ljudima i to te nekako prati kroz celu karijeru i tačno sam uvek viđao tvoje fotografije gde ti bez obzira gde se nalaziš u stvari praviš priču o tome šta ljudi rade u datom trenutku, odnosno kakvo je ili njihovo okruženje ili kakve su njihove sudbine. Kako to utiče na tebe? Pa znaš šta, sad je to jedno, da kažem, kompleksno pitanje. Mislim, te nemile scene i ti ratni dani, znaš, ostave nekog traga, ali ne može to čovjek da kaže, kao, znaš, sad ti to kao radiš profesionalno i to se tebe lično ništa ne dotiče, nema toga ništa. Ali jednostavno, znaš, uzeo sam taj poziv da budem fotograf, da to radim i jednostavno fokusiram se uvek na to što radim, da to prenesem kako treba, da to prenesem, da to vizualno bude, razumeš, impresivno, da to ima nekog impakta na ljude. A to kako to utiče na mene, to su neke stvari s kojima ja posle sam treba da, razumeš, kako se to kaže, sam sa tim moram da radim posle na sebi. Sad već dosta je daleka ta vremenska distanca, prošlo je tu koliko, ne znam, 20 i kusur godina, tako da sad je sve okej. A te 2001. ja ne znam da li pre ili posle kopnene zone bezbednosti radiš ogromnu dokumentarni serijal o Romima u Beogradu.
Da. O životu u karton naseljima i... Ali to ovo karton naselje što je srušeno ili si obilazio Karaburma, sve? Da. Tako, u Karaburma, aha, to je bilo Karaburmina, da. I ono što mi je zabavno, koliko može da bude zabavno, 2003. odlaziš u LA i umjesto da odeš na Beverly Hills i da slikaš sve što bi svi normalni slikali, ne kažem da si nenormalan, nego uobičajeno što bi slikali, u LA-u radiš jedan poseban serijal o beskućnicima, o ljudima u delovima Los Angelesa koje ne možemo da vidimo kada gledamo, da kažemo, tradicionalne medije, uobičajene slike. Nisi uradio uobičajene slike LA-a, nego koliko je, ajme uporedi Karaburmu i LA. Znaš što, dobro si tu paralelu našao, nije isto, ali ima nekih dodirnih tačaka. Pre svega, ja znam da to nije popularna tema među nama Srbima, da mi svi Rome gledamo ovako i onako i oni su sami krivi, levo, desno, ali ja iskreno mislim da je to naša greška. Mislim, ne naša Srba, već i Rumuna i Bugara i svuda gde Romi žive. Što mi te ljude jednostavno, posle toliko vekova koji su oni proveri sa nama, mi još uvijek nismo uspjeli da ih integrišemo u naše društvo. Kazaće, slušaj, to je njihova krivica. Pa nije baš njihova krivica. Znači, oni nemaju jednake šanse i jednaka prava kao i mi. Kao, pa što ne ide u školu? Pa zato što ne ide u školu, zašto je on tamo ciganin, što će tamo svi da mu lukaju čvrge, što će svi da ga maltretiraju. Mislim, znaš šta, nisu to su stvarno, da, ja ih volim, to su stvarno dobri ljudi. Mislim, ja sam prošetao i rekao u redakciji, idemo malo prošetam dole u Karbor, jo, pa slušaj, ubit će te, uzet će ti aparat, oteće te levo, desno, gluposti, bre. Dočekan sam sa pitom i gibanicom i deca se smeju i mislim, na šta, stvarno, ono, su sjajni ljudi. Tako da mi je to, da kažem, to je neka mrlja na našem u današnjem društvu da mi imamo ljude koji sa nama tu vekovima žive i mi još uvijek nismo uspjeli da ih integrišemo. Znaš, pa ne može samo on da se samo integriše ako društvo neće da ga prihvati. Znači, to je isto i do nas, naravno. Moraju oni da daju malo više, moraju oni malo više da se možda potrude, ali daleko mi više moramo da se potrudimo da integrišemo te ljude. Znači, to nije samo vezano za Srbiju, to je svuda gde Romi žive, mislim, baš, tako se tretiraju. E sad, LA... Jel bilo kume slika ime? Ma da, mislim, sjajni su, znaš. Ti kad pogledaš sliku te dece, bre, oni su svi veseli, oni se svi smeju, oni se svi, razumeš, radoznali, hoće da pričaju. Ja sam skoro tražio neki splav tamo na Savskom nasipu, pa sam zalutao jedan od tih. Oni su se pokidali da mi pomognu da nađem gde treba, znaš, kao njima zabava što neko svratio. Super su ljudi, kažem ti, to je, da kažem, najvećim delom naše krivice što nismo uspjeli da ih integrišemo u društvo. Mislim, 21. vek, čovječe, da naši sugrađani žive bez vode, struje, mislim. Šta da pričamo dalje? Kapeno, izvini, prekinuo sam te za LA. Da, mislim, to je, da kažem, ima dodirnih tačaka, mada, da kažem, crnci, afroamerikanci, oni daleko više rade na tome da na svom identitetu tamo i na svojoj integraciji i mnogo, mnogo više naravno nego Rom. Ja sam tamo otišao na poziv njihovog lokalnog instituta, njih sam upoznao na jednoj konferenciji o ratu i miru, onda su me oni pozvali u goste, tamo napravili mi izložbu, bio sam u South Central Los Angeles, to je kao, ako obratiš pažnju na filmovima, to je, kažem, jedan jako mračan deo Los Angelesa. Ako vidiš Beverly Hills u daljini, ali tu gde jesi, u tom delu je, mislim, stvarno ono katastrofa. Kao neki klinci na ćošku 12, 13, 14 godina oko burata sa vatrom, i kao, jao, vidi kakva slatka slika, razumiješ, dignem aparat i ono, mali se okrene oči,
na kreku, na čemu li, nemam pojma, ako izvuče uzi kao, what's up, brother? Ja rekao, ništa, izvini, mislim, znaš šta, stvarno je opasno. Mada, kažem ti, oni imaju, recimo, taj svoj neki institut i da imaju gomilu tih programa posvećeni crnačkoj zajednici, tako da oni rade na tome. Oni to zovu self-determination. Znači, oni sami sebe uključuju u društvo, preuzimaju svoju ulogu i preuzimaju inicijativu. Tako da, znači, ima tu neke komparacije sa Romima, ali oni su, eno, mnogo većem nivou nego što će Romi vjerojatno ikada da budu. Tako da. Te 2003. takođe radio si, pratio si neke naše izbjeglice koje su se vraćale na svoje ognjišta. Šta je tu tačno? Je li to isto bio dokumentarna serija ili je to bio samo prosto posao? To je bilo praćenje ljudi na povratak svojim domovima. UHCR je uložio dosta love da se tim ljudima obnove kuće i tako dalje. I onda sam ja otišao sa par porodica sa nekim u Bosnu, sa nekima u Hrvatsku i prosto tih prvih par dana njihovog boravka bio sa njima tamo dole. To je bilo dosta emotivno, znaš, da neko posle 15-20 godina se vrati na svoje ognjište, razumeš, koje je razrušeno i tako dalje, u sredinu gde još uvek tada nisu bili dobro došli i znaš, tako da. Mm-hmm. To je, kako je biti izbjeglica, to samo ti ljudi znaju. A reci mi, 2005. si ponovo bio na Kosovu, bio si u Dečanima. No da, mislim, ja sam na Kosovu odlazio non stop, tako da sam više pogubio te godine. Da, kod tebe sam video ono, kad sam krenuo da vidim šta sve radiš, kad mi je palo na pamet da pravimo razgovor za podcast. Istraživao sam i video sam kod tebe, sam video slike Maglića, a ja sam relativno skoro prošao ispod Maglića i jedino sam kod tebe video ono fenomenalne fotke od gore, znači meni je ta tvrđava potpuno... Ja sam spavao tamo. Da, ono je ludilo kako ono dobro izgleda. Da. Ja svaki put kad se vratim sa Kosova ili tako negde, znaš, kad mi treba malo samoizolacije... Kako se prilazi uopšte, pošto sam ja pute... Pređeš, imaš most, preko Ibra, pređeš i puteljak do gore. E sad, oni su zatvorili glavnu kapiju da ljudi ne bi ulazili, međutim, ja sam se šunjao okolo Magliću i pronašao neku malu drvenu, stali neka vrata, nešto, i kroz njih prođem, uđem unutra, budem sam par dana, slika malo i tako. Kako ono izgleda fascinantno, znači meni... Da. Pritom sam ja to samo video do dole, jedino sam tvoje fotke video ono, da su baš onako... Dobro uređeno. Ja mislim da će ta tvrđava da doživi sudbinu Golubca, da će to da bude uskoro Coca-Cola i sve sjajno i bajno, tako da. Ja. 2005. si radio i Sivi dom. Otkud to? Pa to je tada, to je bila tema... Pazi ovako, gomilo tih stvari ja nešto sam radim na svoju ruku, a dosta toga je bilo posao za redakciju za koju sam radio. 2005. smo dobili kao zadatak da napravimo priču o Sivom domu i mislim, stvarno to je isto onako dosta teško emotivno, mislim, videti te mlade ljude koji su malte ne svojom krivicom dospeli tu gde jesu, ostavljeni od roditelja i tako dalje, mislim. Jesu oni svi počinili, da kažem, neku kriminalnu radnju, ali opet su to neke životne uslovi u kojima su se ti ljudi razvijali, rastali i tako dalje, znaš. Da su imali uslove kao ti i ja ili neko drugi, vjerovatno nikad ne bi ni bio u Sivom domu.
Tako da, eto tako, bili smo tamo 2-3 dana, pričali malo sa tim dečacima i devojčicama i sa njihovim vaspitačima i tako. Da. Ja mislim da od serije ono, niko nikad nije postavio pitanje šta se tamo dešava danas. Da. Pa znaš šta, ti neki naši programi za njihovu rehabilitaciju, možda bi to trebalo malo više da se modernizuje kako bi imalo više efekta i uspeha sa tim ljudima. Tako da oni u principu šta dođe tamo, mislim, znaš, ako nekih od njih stvarno vidi želju da se, da kažem, rehabilituju, da se vrate na normalni put i neki od njih stvarno žele i da uče i znaš, sobe su im čiste i uredne i znaš, tako da bave se poezijom, crtaju, slikaju, razumeš, tako da žele da se reintegrišu u društvo. Tako je, da, sad trebate možda neke programe modernizovati malo, znaš, kako bi imali malo više efekta, ali šta ja znam o tome da pričamo, to su neke više politike. Ma da, za neke od njih je čak i ono, kazneno popravni dom bukvalno varijanta da se sklone sa ulice, bar da imaju negde da spavaju normalno, za neke od njih. Pa da, za neke od njih isto kao i zatvor za odrasle, mislim, škola da bude još veći kriminalac. A to posebno, da. I onda 2005. To nije ni važno sad, u stvari, nije relevantno za priču da li je pre ili posle Sivog doma, ali odlaziš u Izrael. Usred sukoba. Da. Usred sukoba. Znači, da, iskusan posle kosovskih sukoba, iskusan posle svih situacija u Srbiji, ideš u Izrael. Da, oni su se povukli 2005. godine, Jevreji su povukli svoju vojsku i vojsku i civilno stanovništvo iz pojasa Gaze i zapadne obale. To je bio jedan drugačiji sukob koji nije isto emotivno uticao na mene kao i sukob, razumeš, da je tvoj narod umešan. Tamo sam imao pristup na obe strane, mislim, pristup, mogao sam da slikam obe strane, dosta je drugačiji intenzitet sukoba, drugačije je sve, totalno klima, mislim, plus 50, plus 49, plus 48, šlem, pancir, gas, maska, klopa, za 2-3 dana voda, mislim, jedva se krećeš. Ali znaš šta, Jevreji su ozbiljna firma, ja sam teo da idem tamo nisam išao ni za kakvu agenciju, to je lični moj projekat bio. Pomogao mi je Goran Tomašević, naš čuveni fotograf. Ja sam jednostavno okrenuo ambasadu i pitao šta mi treba za boravak u ratnom području gde bih hteo da fotografišem. Oni su mi dali ovakav štos papira koje sam morao da nabavim i stvarno, mislim, to je trajalo sve i bila je jedna procedura, ali sam na kraju dobio izraelsku vojnu pres kartu sa čipom i to je bila, ono da kažem, biblija. Znači, tu me više niko ništa ikad nije cimao. Pokažem to na checkpointu i oni samo, ajde vozi. Znači, ma nikakav problem nisam imao sa njima. Ulazak u samu Gazu, to je opet bila još jedna dodatna procedura. I to je... Tamo su mi na kraju... To sam da te pitam, zato što sam video da imaš fotografije sa obe strane. Znači, imao si fotografije i sa jedne i sa druge strane. Pa mislim, stvarno ne znaš šta je gore, mislim, kad si sa Jevrejima, onda si na meti Palestinaca, mislim, to ono, leti kamenje, leti ovo, ono, znači, oni su se šorali jedan put na zapadnoj obali, čoveče, mislim, ono, naš ogromno, ona pustinje prostranstva, to kad krene ono kamenje da leti koje Palestinci bacaju, pa čoveče, to leti u stotinama, ono, mislim, znaš, ne znaš ni sam više gde da se kriješ i šta da radiš. Kad si sa Palestincima, pa onda si na meti Izraelaca. Znači, imam ja ono na šlemu TV i tako dalje, ali šta sad on zna u onoj gužvi, razumeš, i pod adrenalinom, nije baš sam kao, ej, nemoj njega. Ko je TV, ko nije. Tako je, da. Onda Izraelci po tebi šoraju u gumenim mecima i misli, znaš, ono. E, tad sam prvi put
kad sam prvi put koristio gas masku. I mogu ti reći da je to nešto što bih, što mi je jako nedostajalo, što sam trebao da koristim u Srbiji 90-ih, mislim, znaš šta, to je potpuno jedna druga dimenzija, znaš, hodeš... kroz suzavac, kaže. Da možeš da hodeš kroz suzavac. Ba, da, brate, on baci suzavac, ti staviš gas masku i slikaš, mislim, znaš šta, luksus, ono, neko oko nas, on baci gas masku, padneš dole, slikaš i boriš se za život, mislim, znaš, ono. Tako da, ovaj, tad sam prvi put koristio gas masku, bilo je super. Ovaj. Spavali smo malo i u žbunju, ovaj, kad nismo imali gde, znaš, ne možeš ti sad tamo nešto da se šetaš levo, desno, kako hoćeš. Ovaj. I tako, ovaj, to je bila jedna, ovaj, da kažem, zanimljiv ovaj period moje. Ali ono što je meni fascinantno da ti tamo i pored onih snimaka tradicionalno koje uradiš, koje su snimci sukoba, snimci naoružanja i svega toga, ti snimaš i ljude, kako ljudi funkcionišu u tom okruženju. I majke sa decom, roditelje, ona fenomenalna slika, ona devojka na plaži sa automatskom puškom i sa momkom koji se kupa, znači... zid plača, kako to stvarno izgleda, onaj zid podele i tako da meni je fascinantno u tvojoj fotografiji zapravo koliko tvoje oko vidi kako se osjećaju ljudi. Pa znaš šta, to je nešto što vremenom istreniraš kao i u svakoj profesiji, naravno nije to ništa to znam da ljudima deluje kao jao, znaš, ali, znaš, to je nešto, to je, da kažem, tajna zanata, to je nešto što vremenom radiš na sebi, istreniraš oko, istreniraš mozak da juriš takve detalje, da se izoluješ od neke glavne celine i juriš nešto sasvim deseto, znaš, tako da to vremenom dođe i kako vreme odmiče, lično primećujem da sam možda sve bolji u tome, Naravno, koji svaki zanat, znaš, ni pekar koji pravi hleb, prvi hleb mu nije dobar, a znaš, vremenom on to nauči stvarno kako da dobro da pravi. Tako da. Istreniraš oko, istreniraš mozak, istreniraš pristup, pristup fotografiji, tako da. To je jedan rad. 96. si snimao studentske proteste, snimao si gotovo sve proteste protiv Miloševića, uključujući 5. oktobar, snimao si hapšenje Miloševića i 2006. snimaš i povratak Miloševića u Srbiji, doduše u Kovčegu. Da, to je bila jedna, kažemo, završna fotografija. Tako je, završna fotografija, čak sam za tu sliku dobio neke nagrade tamo i šta znam. Da, to je bila tačka na taj jedan naš crni period. Vratili ga... Ali kako fotograf dolazi do Kovčega? Mislim, kako je taj... Kako si uopšte se... To je moment. To je bio moment, bre. To je bilo nas, ne znam, nijakoliko fotografa, mislim. Oni su tu nešto otvorili, taj, kako se zove... taj auto, otvorili gepek pozadi, razumijem, ja sam tu uvideo u sekundi odmah sliku, iskadrirao to, video neke tamo siluete ruke na prozoru, napravio škljoc, oni to zatvorili i to je to. To dobiješ nekad, znaš, nekad ti se namesti fotografija, imaš vremena da radiš na njom i da razviješ motivi, da probaš i ovako i onako, mislim, nekad dobiješ ono, pa bukvalno sekund jedan da napraviš od toga nešto i ako ne iskoristiš priliku, doviđenja, prijatno. Tako da, to je bio jedan, da kažem, bukvalno sekund. Nešto su samo otvorili da tu nešto povuku da nameste i zatvorili, ja sam to sliko i to je to. Dobro oko i dobar trenutak. Ma da. 2007-2008. odlaziš na Farsko ostrovo, je li tako? 2008, da. Ja sam teo da ti pitam, koliko su Farsko ostrovo i Island? 1000 km, ali udaljen jedno od drugih. Aha, ja sam mislio da je nešto bliže, Oni su nam najbliže komšije. A najbliže su opet 1000 km.
Ne, ja sam za Farske ostrove doduše čuo prvi put ono kad smo igrali fudbal protiv Farskih ostrova. Reci mi, hteo sam da te pitam u stvari kako je izgledalo živjeti na Farskim ostrovima kad je bila erupcija vulkana, a meni posle sam vidio da si ti 2010. bio u Keniji, gde si bio na Farskim ostrovima kad je onaj čuveni vulkan koji niko verovatno sad u Srbiji ne može da ponovi ime. Ima neko, ja. Eja, fija, nešto tako. Ja. A gde si bio kad se to desilo? Kad su bili ono, zaustavljeni letovi? Pa da, tad sam teo da idem, to sam propustio. To je bila jedna velika prilika da imam vulkan na Adru, ali nisam mogao da jednostavno dođem tamo. Tim ostrimo, mislim. Znaš, osetilo se to u smislu da je taj pepeo padao po kolima. Znaš, ono, ujutru uđeš u auto i stvarno, znaš, ono, sloji vulkanskog pepela na šajbi. Znaš, tako da je baš bilo, mislim, sve to kratko trajalo i sve, ali obzirom na tu udaljenost, na taj okean između nas, znaš, približno, ono, osetilo. I kad odlučuješ da to se sve dešava tamo, a ti odlučuješ da odeš u Keniju? Tako je, da. Uvijek sam teo da vidim Afriku, tako da sam otišao malo, proveo malo vremena tamo, slikao. Tamo sam stvarno nabao par dobrih fotki. Za neke sam pak dobio ponovo nagradu, da ubao sam super sliku neke devojčice na plaži s nekim šalom, neki vetar, neko ludilo. I u povratku vidim u magazinu tog avioprevoznika konkurs za fotografiju sa njihovih putovanja, pošaljem, pazi kad sam znao da ću da dobijem odmah i dobijem prvu nagradu, dobijem slika je stvarno dobro i dobijem nagradu put povratne karte i destinacija gde god žele da kosine. Dominikanska republika sledeća. Aha, tako je nastala Dominikana. Tako da. Aha. A koliko si putao uopšte? Koliki je put Farska ostrava Afrika? Odnosno Kenija? Pa znaš šta, to je bilo prvo do Danske, pa od Danske do Holandije, pa iz Holandije za Afriku. Ne mogu sad se setim, ali stvarno trajalo je to dosta. Ja imam prijatelja koji se bavi političkim konsultingom i on često ide u Afriku i taš, on meni pričao kao ti nemaš uopšte percepciju koliki je taj put, koliko je to u stvari daleko i koliko je Afrika u stvari velika, koliko se to putuje na a nemaš osjećaj zato što se manje više ne izlazi iz vremenske zone, cela Afrika je svega 2-3 zone, jer ti sve vreme putuješ vertikalno na svom meridijanu. Tako je, da, to nije vremenska razlika, ali je temperaturna, znači sa nekih minus 7-8 u Amsterdamu na plus 35-4 su u Keniji, znači prva dva dana sam talasao, nije mi bilo baš dobro. Dobro, ali Afrika je uvek izazov za fotografiju. Kako ne, ja bih tamo stvarno mogao da živim, i tamo isto, ba mislim na šta, tamo. Čekaj, koji je trenutak kad si prešao na digitalnu fotografiju uopšte? To je tamo, pa kad je to bilo? 2001. 2. 3. tako nešto. Ne. Kad si batalio filmove za profesionalnu fotografiju? Ma, znaš šta, jedva sam čekao filmove da se paras. Mislim, znaš šta, sve te priče, laboratorija... Sve to romantično. Nisam mogu da sačekam da se batalim filmova i hemije i razvijanja i tako dalje. Kad je pa 2003. 4. tako nešto, 5. već sam pogubio. Tad sam prešao na digitalni, to je to. Sad sam baš uzao, prošle nedelje sam uzao dron, sad se, znači, upgradeujemo, idemo na jedan, dižemo fotografiju na veći nivo, još ne znam da letim, ali polako da učit ćemo to. Tako da bit će sad, nadam se. Dobro, i posle Afrike, znači zbog tog konkursa ideš u Dominikanu. Kakva je Dominikana? Tako je, da. Oh, pa to je tamo, znaš šta,
Na oko lepo, ali jedno onako prilično opasno mesto, ali opet ljudi su sjajni. Znači to samo sve đuska, sve peva, sve je u pokretu. Ono ko voziš se kroz saobraćaj i policajac ono diriguje levo, desno i se čuje iz auta neku sambu i onda on krene da đuska, pa visi haos. Stvarno, cela zemlja ono. Fini ljudi, fina klima, 28 stepeni tokom cele godine, tako da bilo je to isto par dobrih slika. Tako da. I onda si prvi put zapravo išao na Island, ali tako? Da, ma ta Island, to je bio na spektakl od puta, to je možda meni moja najveća avantura, da, a Island stvarno vredi vidjeti. Dobro, ali meni je zabavno da si u stvari prvi išao i u Afriku i u Dominikanu pre nego što si otišao do Islanda, ono, sa Farskih ostrova. Pa da, da, no, znaš šta, sa Islanđanima sam radio ovde. Oni su 2008-2009. Kad je oko njih prslo, dolazili ovde na Farsko ostrovo zbog posla, znaš. I nekako se desilo da, da sam se s njima jako lepo uklopio i napravili smo neka, da kažem, dobra, jaka prijateljstva i onda su me oni zvali posle na Island godinama, ej, dođi, ja sve kao sutra i jedne godine odštampaju majicu sa mojim imenom i kao ove godine moraš da dođeš, idemo na neke tamo, ne znam ja šta, neke događaje, ništa, spakom se ono, bukvalno, danas kupim kartu i sutra se spakom i odemo, i oma, oni su u haosu, Znači, oni su, to smo bili nekim kao festivalima, nešto vezano za kola, levo, desno, i najmili neku vikindicu, znači, kako oni piju, pa znaš šta, to, kakvi Nemci, kakvi Rusi, kakvi Srbi, znači, to je ništa. Pritom ne baljezgaju, ne prave glupost, nego se breju, znaš, veselo, zezaju se, to je bilo jedno 3, 4, 5 dana takvog cirkanja uveče, da meni ono postalo loše, na kraju kažem ovom drugu, rekao, slušaj, ako idem ja na rehabilitaciju, daj mi neku destinaciju negde da odem par dana, da budem sam u divljini. Da kaže, kaže, znam za tebe, kaže, jedno, kako se biš zove, Langamana Vevu, znaš, ako ne mogu ni da ponovim to. Pa nijedno njihovo ime ne možemo da ponovimo, ono, osim da baš namenski želiš da ga naučiš. Da, rekao, taj Langamana, tu me voti, I se ostavi mene blizu, brate, to je u stvari jedna hiking staza koja traje 4 dana. Ja za to nisam ni znao. 50 km preko glečera, preko levo, preko desno, ja sam tu. Jao, haos. Znači, to je tako jedno odvaljivanje od fotografija bilo da ja tebi ne mogu da opišem. Prvo nisu hteli da me puste samog, kao naš, tu ljudi dešavaju se tragedije i nesreći levo, desno, rekao, slušajte, znate šta, ja se sad ne vraćam odavde, sačekat ću da vi zatvorite ovu portirnicu i samo ću iza brda i na stazu, kaže, dobro, ajde. Idi 4 dana po onim bespućima sam, pa znaš šta, to čovjek ne mogu ti dojavimo. Skoro sam na Instagramu pustio baš priču o tome i video. Fotke, ajde, okej, tu vidiš, znaš, vizualno, impresivno i tako dalje, ali video da ti vidiš koje su to vetrovi, koje su to bespuće, koji su to krajolici koji se iz dana u dana menjuju, znači Island je stvarno, to je jedna druga planeta, ono, ne liči ni na šta, znači sat vremena da se voziš, svaki sat vremena se krajolik potpuno menju. A znači od neke šumice pa do glečera, do crnog peska, do, ma mislim, šta to, stvarno nevjerovatno je. I Islanđani su sjajni ljudi. Reci mi, nekoliko godina tada za redom pratiš ubijanje kitova. Da. I sada, ja sam to pratio iz ugla neke opšte informisanosti, ali sam gledao i kakve su reakcije javnosti i slično. I tek kada sam na tvom sajtu, to nije bilo sad u ovoj pripremi, ja znam da sam to video i ranije kod tebe, ti si praktično napravio priču o tome da je to ubijanje kitova, mada vizualno izgleda strašno, zapravo njihova tradicija i da je možeš da ispričaš priču kako to i
kako se to organizuje, kako se to dešava, jer ono što se u principu kod nas i u javnosti dešava, zakači se jedna fotografija, možda čak i maznu tebi fotografiju i postave... Ne, ne, Bože, zato sam alergičan. Jel ti kradu fotografije? Pa neka probaju. Pa neka probaju. Pa znam da ću jedinim da se šunjam okolo i da se gazim samo da... Jesi imao situacije sa tim? Kako ne, kako ne. Imam situacije i onda kažem, ej, pa uvijek, ma daj, to je ništa, je tek onda eksplodiram. Tad ne praštam. Znači, ako dođeš i pitaš lepo ko čovek i treba ti za nešto, nije problem, izvoli, a da mi mazneš tako i da me posle kao, ma daj, kao to, pa to ne praštam. Toga nema ko čika Andrija. Ajde, znači, ova priča... Hteo sam da pričamo i o autorskim pravima, ali baš ova priča vezana za ubijanje kitova, ti si meni promenio pogled na cijelu tu stvar. Drago mi je, da, pa to mi je namera bila s tom pričom, da promenim percepciju oko tog događaja. Prvo moram da kažem da je moj sajt već jako star i ja sam digao ruke od toga, tako da tu nema ništa više novo ni da se nađe. Fokusirao sam se na Instagram i ako čovjek hoće da vidi recimo to oko klanja kitova i tako dalje, kod mene na Instagramu je skoro baš bio post o tome gde je to sve detaljno objašnjeno u 2-3 posta sa fotografijama. Klanje kitova, znači moja prva reakcija je isto kao i tvoja. Znači naše ljudsko je da budemo saosećajni i da ko, znaš, kad vidiš tako nešto kao joj čoveče, to kak krv, to, znaš. To je jedno normalno, ali znaš, ti ne možeš da znaš tako nešto, ne možeš da uđeš u tu priču ako ne provedeš vreme ovde sa njima, znaš. Što kažu Englezi, you cannot know a person unless you walk a mile in his shoes, a? Tako da meni posebno ovoliki godina boravka ovde, imam potpuno jednu drugu percepciju svega toga. I mislim da oni tu ništa loše, ništa neljudski ne rade. Prvo što jako kontrolišu broj ubijenih kitova, znači nije to sad kao klanje pa kolji koliko stigneš, ne. Kontrolišu se brojevi, svaki kit koji se ubije se izbace naravno na obalu, obeleži se, te brojeve kontrolišu i ovi Greenpeace, znači kod njih nema zezanja, kontrolišu se brojevi, kontroliše se način ubijenja, nije više kao nekad da bude to masakr, već sad recimo kad izvuku na obalu, imaju onu kuglu sa loptom, znaš, koju mu zavuče u onu, u onu nozdru, tako da njega to kao ne boli, i nema kao nekad naš kolega pa on dok iskrvari ima se muči tu 15 minuta, nego imaju, napravili su specijalne harpune. Aha. I imaju specijalne ljude koji su obučeni za to i samo oni imaju pravo da ubiju, drugi baš ne može to da ubije ko hoće, i onda oni tim harpunom u mozak ili kako se kaže taj deo i kičmena moždina, tako je, i kit umre u nekih 10-15 sekundi. Znaš šta, to kad čitaš na internetu, to je haos, mislim, šta tu možeš da nađeš. Kako oni divljaju, kako da bi dokazali svoju muškost, napiju se, onda uleću, ma mislim, toga nema ništa. Dobro, to da žele i u prosječnom srpskom selu bi napravili takvu priču za 29. novembar. Pa da, mada pazi sad, ovde Faran ima jedan moment tu koji je jako specifičan. Prvo, to je jako sve organizovano, znači nemoš tu da radi ko šta hoće, zna se tačno ko kače kita, ko ubija kita, koga izvlači na obalu, koga posle tranžira, secka i tako dalje. Mislim, stvarno su organizovani. To sam vidio, cijelo selo radi. Da, i sa šta oni rade sa tim mesom? Oni ne prave od toga biznis, znaš da oni to sa prodaju, izvoze i ne znam ja šta. Oni to lepo podele na ravne časti po mestu gde su kitovi ubijeni. Znači, ako su kitovi ubijeni u Obrenovcu, svi građani Obrenovca mogu da dođu i da uzmu svoj deo. Znaš, oni ukupnu količinu mesa podele na broj građana. I ako su radili, ako nisu radili? Tako je, da. Znači, svako dobije.
Da. Mislim, divno. Ne moraš da pomažeš da bi dobio. Ne moraš da pomažeš da dobiju, mada se svi to, znači kad se kaj kitokolja, znači sve staje, poštari, pekari, razumeš, ma mislim da što ono, prodavnice, svi idu na plažu, ovaj. Oni ne love kitove da ih love, razumeš, se izađu na more pa love kita, ne, nego oni imaju svoje ove barke kojima pecaju, i kad primete krdo kitova, jato kitova, ovaj, da je blizu obale, onda alarmiraju, oni to puste na radio i onda svi koji imaju male brodići izađu na pučinu, opkole kitove i onda ih uguraju u neki zaliv gde je pesak. Kad dođe tu do peska, ovaj, onda uđe ekipa koja ima iskustva s tim, sa tim kukama i konopcima, zakače kita, da signal onima na obali, na jednom užetu bude otprilike jedno 20-30 ljudi, ovaj, onda oni izvuku kita na obalu, i onda taj jedan, da kažem, ovlašćeni ovaj, kitokoljač, ovaj, dođe i ubije kita, onda ga naravno iseku, da on iskrvari, odatle te fotografije, ovaj, koje tako izgledaju. Da, koje su strašne, ali ti sad kad kažeš da oni to rade planski i da to podele između stanovništva, da, i ne rade to za izvoz i sve ostalo, tako je. Nekako mi ima, ovaj, ima smisla, možda smisla, deluje. Da. Možda deluje loše ljudi. Pa da, to je. Kao neka vrsta poljoprivredne proizvodnje. Tako, ovde je ovaj život dosta skup na ostrima, jer sve dok dođe do ovde bude i 3-4% skuplje nego u Danskoj, koja sama po sebi već skuplja. Ovaj, tako da ti u toj skupoći, ti recimo po toj jednoj kitokolji dobiješ 50, 60, 70 kila mesa u zamrzivaču, znaš, nije to baš mala ovaj stavka. Tako da ovaj, a plus što je to jako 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 važan deo njihove ovaj tradicije i istorije, jer da nije tih kitova bilo, oni tu nikad ne bi preživeli. Mislim, ovde ne raste ništa, ovde ni krompir neće da nikne, znaš. Ima nešto malo par ovaca, ima nešto malo ptice, ima nešto malo riba, ali u principu ništa od toga nije ovaj održivo za neko preživljavanje, ovaj, kao kitovo meso. Ovaj. Oni od kitovog mesa koriste sve. Znači imaju maltene ono slaninu, čvarke, biftek, sušeno, soljeno i tako dalje. Ovaj. Ja sam to probao par puta. Ovaj. Čak ja imam pravo na svoj deo, mada ga ja ne uzimam, jer ja to ne znam da pripremim. Znači, nije. Ti kad dobiješ to meso, ti postoje procedura, neke kofe s nekim solima, nešto, naš specijalni način na koji se to priprema, ja to ne znam, ovaj, tako da ja se nikad i ne prijavim za moj deo, mada kad mi treba, ja pitam neko farenje, uvijek dobijem. Čak sam nosio u Srbiju, to ljudi probaju, ima specifičan težak ukus, kao neka govedina sa aromom ribe, mislim, ne znam kako to da kažem baš. To je lokalni delikates sa kojim čovjek mora da bude rođen, razumiješ, da bi ga voleo, kao kod nas, ne znam, pihtije ili šta je, šta je. I sad mi reci, to je jedna negativna slika koja je stizala ljudima, i sa druge strane postoji pozitivna slika koju svi vole da vide, a to je Aurora Borealis. Kakav je trenutak fotografa koji prvi put vidi Aurora Borealis? Znaš šta, ovaj, ta Aurora, mogu ti reći da je to jedno remek delo, ovaj, što se tiče rada, ne sad kao napravim ja dobru fotku pa je ona sad kao wow, ali da dođem do nje, to je jedno remek delo logistike, ovaj, to je bezbroj pokušaja, jer Farska ostrva, oko Farskih ostrva se okreće golfska struja, ovaj, tako da je ovde tako nestabilno vreme, da su kiše, vetrovi, da je oblačno, da, razumeš, mislim, maltene da nema sunca i tako dalje. Znaš, na Islandu i u Norveškoj ti auroru vidiš maltene iz kući.
Tako svaku večer možda vidiš, a ovde bukvalno moraš da je loviš. Tako da koristim tri aplikacije na telefonu. Koristim Auroru, da vidim koja je jačina, znači ona mora da bude iznad nekog podeoka ovaj, jačine da bi bila vizualno vidljiva. Koristim aplikaciju za Auroru, vremensku prognozu i Find the Dark Spot. Dakle, da tu gde hoću da slikam, da je tu mrakača, da me uznemiravaju svetla sela i tako dalje. Tako da, ta tri parametra kad se ovaj, potrefe, to se nekad desi u dva ujutru, ostavljam sve, sedam u kola, u planinu i onda čekam satima, ovaj, nekad uvotim Auroru, nekad ne, znači evo da te ne lažem, pa jedno 40 puta sam možda bio i od toga sam slikao jedno 3-4 puta ovaj, samo uspeo da slikam Auroru i rekao sam sebi sledeći put ne nosim aparat, idem da uživam. Aha. U Aurori, znaš, jer ti to gledaš blenda, pa probni snimak, pa ne znam, trči ovo, trči ovo, znaš. Ti propustiš. Ne doživiš, tako je, ne doživiš ti to Auroru baš, ovaj, ali deluje ovaj, dosta spektakularno. Ona kod nas ovde nije toliko jaka, ovaj, ona bude ovde 4-5, taj KP indeks, na Islandu bude 7-8, na Norveškoj još više, ovaj. Mislim, to tamo izgleda, to ljudi mogu da pretraže na Google, pa mislim, stvarno na ovako. Nije ni čudo što je svetsko čudo, ovaj, jedno od sedam svetskih čuda. Da, moja prijateljica Irina, ona živi u Kanadi, u Vancouveru, i ona kaže kako postoji deo tamo relativno blizu nje, gde može da se ode i odakle već može, odakle počinje taj ovaj, indeks, gde već može da se vidi neki deo. Spakujem se, odem vamo, spakujem se, odem vamo, spakujem se, odem vamo. Kako izgleda to pakovanje kod tebe? Pa pazi, to Aurora, to je svaki bukvalno put ono... Svaki put, svako je, ovaj, i ono kad smo pričali o Izraelu i ovom i onome, svaki put si pričao o pakovanju. Kako izgleda tvoje pakovanje? Pa pazi, to za Auroru, to je pakovanje kao kad vatrogasac ide da gasi požar. Znači, odmah izlećeš ono... Ovaj, ali inače... Ja dosta ozbiljno pristupim mojim fotografijama, tako da pakovanje nije samo pakovanje fizičko, već i priprema za određenu vrstu rada koju me očekuje. Znači, nije isto slikati u Izraelu, slikati na Islandu, slikati u Srbiji, u Keniji i tako dalje. Ovaj, pa pakovanje, mislim, tu uvek standardno ide ono tvoje, razumeš, odeća, obuća, ekstra rezervne čarape, rezervno ovo, rezervno ono. To je klasika, fotoaparat, fotooprema je isto, ovaj, tačno već znam šta i kako mi treba. Sad sam se pojačao sa dronom, dakle još jedna dodatna ovaj, stvar za pakovanje, baterije, punjač i tako dalje. Ovaj, e onda ti trebaju ono, da kažem, razumem, šator, ne znam, pribor za jelo, za kampovanje, ne znam, nož, kompas, levo, desno, idem i dođem i ovaj. Tako da u zavisnosti od toga gde ideš, ovaj, tako se pripremiš. Plus, što uvek istražiš ovaj, koliko je moguće tamo gde ideš, šta ćeš da radiš i šta ćeš da slikaš, tako da ovaj. I to je jedna vrsta pakovanja za put. Znači, ako ću da idem sutra u Mongoliju, što mi je želje, ili u Saharu, znači, neću samo da se spakujem i da odem, moram da se pripremim ovaj, za to putovanje, da znam šta može tu da me očekuje, ovaj, vidim, pronađem neke korisne, zanimljive informacije, nešto što će da mi bude putokaz za bolje slike i tako. Reci mi, u poslednje vreme video sam da te prate i tvoje deca na putevima. Da. Jel to pomaže ili odmaže to pakovanje? Pa znaš šta, ovaj, ba, da, mislim da se usudim bez njih da odem. Znači, aha, ako nešto kao otišao sam, da, kako bez nas je otišao, odmah oči ovolike. Ovaj, znaš šta, moji su klinci strava. Ovaj, sin je 14 godina, ćerka je 11 i ja sam sa njima putovao uzduž i popreko kroz Evropu sam. Ja i njih dvoje u kolima. Ovaj, tako da su oni za putovanje sjajni. Oni su samo održivi, ono, da kažem, ovaj, moj sin i čerka, znači 11 i 14, prave musaku, prave pasulj, prave bolognjezu,
Znači ja praktično i ne kuvam ovaj kući više. Znaju da postave šator, znaju da zapale vatru, znaju da upecaju ribu, da očiste ribu, da spreme ribu i tako dalje. Tako da ovaj, putovati i ići sa njima u avanture nije kao da sad odiš u Grčku pa vidiš onaj pekmez tamo na plaži, ovo. Znači moji su klinici stvarno, što se toga tiče strava, pomognu mi sve i uopšte nemam taj neki osjećaj da mi oni odmognu. Znači, čak su mi Italije. Znači, ja snima kad idem, pa tu su slike nevjerovatne. Stvarno, takve su mi Italije da, ovaj, tako da s njima putovati milina. Ovaj, nikako, nikako. Jel fotkaju, ja? Naravno. Da. Čerka se, ovaj, čerka baš ima, čerka generalno ovaj, umetnički ovaj, tip. Odlično ide, sad je sin ovaj, ušao u fotografiju, ovaj, čak uzeo neki svoj aparat, on kupio 14 godina, radi, ima tu neki kao studentski posao i nešto ušparao kintu i uzeo aparat, tako da oni sad tu već ih zanimaju, ekspozicije, kompozicije, na šta i kako, gledaju slike, stalno ono, kad dođem kući sa snimanja i stresem fotke u kompjuter, eto tih odmah ovako. Ovde čerka, ovde sin i samo ovako bulje. Daš. A što ovako, što onako, tako da. Ovaj, nisu upozorni lakše ovo telefonom, nisu? Ne. Kapiraju oni to sad. Već vide da, naš, ovaj, mada opet su skapirali da nije bitan baš toliko aparat koliko je bitno imaš oko i tvoja percepcija, tako da ovaj, više na tome radim sa njima da oni to mogu. Nadam se da neće da budu u fotografiji, ali da... Što? Ma ja, nađu nešto pametnije. Nađu neki dobar i častan posao, ovaj, pošten posao. Ovaj, ali znaš, da znaju da naprave fotku i da imaju uopšte taj, znaš, tu avanturu, avanturistički duh u sebi. I kako sad gledaš ti, recimo, znači od toga da si krenuo od razvijenja fotki preko digitalne fotografije, onda smo imali jedan period telefonske fotografije, Instagrama, sada videa, znači kako generalno gledaš na taj neki foto-video život i na ceo taj razvoj, gde vidiš neku budućnost? To je teško tehnološki. Predvideti. Pa znam, ali redko ko od tvoje generacije ima kompletan pregled. Redko ko od moje generacije, izvini, i od mlađe generacije ima kompletan pregled foto istorije, da kažemo. Pa znaš kako, ovaj, znači svaka ta neka epoha, ovaj, da kažem, fotografije imaju svoje prednosti i svoje mane. Ovaj. Gde će i kako će fotografija da se razvija, to je stvarno, mislim, teško predvideti. Mislim, ja do pre par godina nisam ni mogao da zamislim da će dron da bude, razumeš, u opciji. Ovaj, i pojava drona bila mi je, naš, odmah sam se namrštio nešto, ono, naš klasičan Balkanac. Ovaj, međutim, evo sad sam ja uzeo drona i stvarno mislim da što mi dozvoljava da ne pešačim toliko više, da bi menio uglove. Da, znaš kakvi smo mi fotografi? Kao vidimo naš motiv i slikamo, pogledamo, ja da, ali vidiš one planine, tamo će da bude to bolje. Sad dok ti dođeš do one planine, ti treba sat vremena, ovako pošelješ drona za 5 minuta. Ovaj. Tako da je to po meni bar teško jako predvideti gde će fotografija da se razvije. Ovaj, kakav je put prošlo? Pa to je nešto spektakularno, mislim. 98. eto, smo ti ja u laboratoriji razvijali fotografije, evo vidi danas šta je, 20-30 godina posle letimo dronom i slikamo pod vodom i imamo Instagram i ne znam ja šta. Znači to je jedan revolucionarni put za samo ovih 20-30 godina, ovaj, što smo mi u tome, a sad možda misliš pre. Ovaj, ja sam lično srećan što smo završili sa crno-belom laboratorijom, jer je to bilo tako jedno naporno, tako jedno sporo učenje, tako jedno ovaj, ona kiselina i onaj mrak i tako dalje. Ovaj. Prednost jeste što si tada više možda cenio ovaj, taj jedan snimak, taj jedan klik. Jer si imao film na koji si bio ograničen sa toliko i toliko snimaka.
baš. Tako da si morao da razmisliš dobro, aha, da li je ova slika stvarno vredna da ja na nju potrošim snimak? Znaš, da li je ova slika stvarno toliko vredna da ja na nju potrošim 5 snimaka? Mm-hmm. Da li je ova slika uopšte vredna da ja na nju potrošim išta? A danas toga nema. Danas samo polivaš pošto imaš karticu, ne znam ja koliko giga i samo slikaš i vidiš odmah. A tada slikaš i onda dok ne razviješ dok ne vidiš printove, posle ne znaš ni sam šta si šta si slikao. Danas imamo i Photoshop koji je naš kao laboratorija, sve ono što sam u laboratoriji danas radio nekad, zašto mi je trebalo pola sata, danas u Photoshopu je to operacija od 3, 4, 5, 10 sekundi. Znaš, pa da, ali Adobe je napravio i softver koji se zove Lightroom. Možemo da licitiramo, ali recimo da 90% korisnika Lightrooma nikad stvarno nije bilo u laboratoriji. A to je taj naziv. Nije i neće, i neće, razumijem. Znači, fotografija je doživjela jednu revoluciju. Kvalitet fotografije se generalno dosta podigao prelaskom na digitalnu. To se nije baš toliko dobro odrazilo za nas fotografe, jer nekad smo prodavali fotke, onako mogu si za priličnu svotu da prodaš fotku, na film. A? Pojavom digitalne ti si dobio ogromnu konkurenciju, u smislu to se umnožilo. Znači, tad si, ne znam, nije imao lupa 20 miliona fotografa, a danas ih imaš 2 milijarde fotografa. Znači, to se umnožilo puta 1000. I to je uticalo i na cenu. Znači, nema ja ništa protiv konkurencije u principu. Znaš, ja sam sebi kažem, a kako da je konkurencija? Šta me zanima konkurencija? Ja gledam svoji. Ali utiče na cenu fotografije. Znači, taj neki, da kažem, amater što je sad kupio aparat i što je sliko, hoće da se probije, a on neće svoju sliku da ceni 100, 200, 300 evra, on će svoju sliku da ceni 2 evra. Znači, pao je jedan, desilo se jedno ogromno dumpingovanje cene fotografije. Tako da, kažem ti, sve ima neke svoje prednosti, ima ne. Sad, gde će to da se razvije? Pa to niko ne zna. To je stvarno, evo, kažem ti, pre 98. jesi mogao zamisliš da ćeš da imaš digitalni aparat. Pa ja prvi put kad sam video Italijana, koje sa digitalnim aparatom i video sliku pozadi, znači ko da sam video ono, kao oni Bušmani kad su videli Coca-Cola, znači zgranuo sam se. Pa jeste. Danas već letimo dronom. Ono, da, ti kad pričaš i o 2 milijarde, mislim, treba računati na to i da danas svako ima skoro telefon u džepu i da svaki drugi telefon u stvari može da napravi kvalitetnije fotografije, recimo, nego što su ti prvi digitalni fotoaparati pravili. Pa znaš te, mogu ti reći da ja ne volim te termine profesionalaca, amater, mislim, svi mi imamo ljubav i strast prema fotografiji, to je nebitno sad kao sad ti profi ili nisi, ali baš na Instagramu pratim par naloga ljudi koji slikaju telefonom, nema aparata, nema objektiva, nema dronova, nema ništa, znaš kakve fotke, čoveče. Pa to je fenomenalno, da ne poveriš da neko može telefonom da napravi takvu fotografiju. Tako da možeš telefonom da napraviš fotografiju, možeš i za lošim aparatom da napraviš fotografiju, a možeš i da napraviš krš fotografiju sa najboljim aparatom, tako da to je sve stvar do oka i do percepcije. A reci mi, kako ti ne smeta? Meni recimo smeta to što na Instagramu postoje fotografije koje bih ja volio da vidim preko celog ekrana, volio bih da vidim veliku fotografiju. Ja bih najviše volio kad bi se još više pooštrili autorski zakoni, a da ti možeš svaku fotografiju da otvoriš onako, da vidiš veliko, da vidiš sve detalje na njoj. Ja iskreno mislim da recimo na tvojoj fotografiji na Instagramu se ne vidi pola detalja koje si ti zapravo zabeležio. Da. Pa znaš šta, Instagram je dosta čudan, on ima svoje neke te svoje striktna pravila sa kojima se ja većinom ne slažem, ali šta ja tu mogu, moram da im se povinujem. Prvo što mi se ne sviđa, to su kropovanja. Ti imaš
ti imaš ono položenu, uspravnu i kockastu fotografiju. Ja najviše volim, lično kad radim sebi, ja volim da radim one widescreen, koje prati film. Da. Ja to na Instagramu ne mogu da radim, tako moraš da im se povinuješ pravilima. Ne možeš da uveličeš sliku, ne možeš da je skineš, ne možeš ovo, ne možeš ono. Ali, znaš šta, Instagram ima neka svoja pravila i to je to. Ti sad hoćeš, hoćeš, nećeš, nećeš. Koliko često dolaziš vamo? Do korone sam dolazio svako leto. Stavim klince u kola, na trajekat do Danske i onda se spustimo do Srbije, putujemo malo, šunjamo se levo, desno po Alpima, budemo u Srbiji svako leto i vratimo se nazad. Tako da, sad sam prošle godine sam propustio i ovu godinu ću propustiti, ali sledeću neću. Kakva je situacija tamo bila sa koronom? Pa dosta dobro, ja mislim da to zbog toga što je mesto izolovano usred nigde i jako mali broj ljudi živi, baš nije neko tranzitno mesto sad, tako da smo dosta bili srećni i onda i oni su sami po sebi da kažem disciplinovani, možda malo više disciplinovani nego Germani, tako da bilo je to ok, bilo je nešto korona, ali nije bilo nekih tragičnih cifri, smrti i tako dalje. Jel ti bilo malo krivo što nisi bio ovde za vreme protesta prošle godine? Jo, čuti čoče, ništa ne bude. Znači, to kad se desi nešto tako, samo ako sedim ovde i grickam, Sad bi došao sa gas maskom. Tako je, da. Ali onda bez ikakve zajedljivosti uživam u fotografijama svojih kolega. Da, vidio sam da si pohvalio Šivačkog. Pa kako ne, Šivački, Đurica. To su lavovi koji su uvek tu, tako da bez ono kao, joj što ja nisam, bolje bi, ne bi. Nebitno, kolega napravio sliku, tako da imam šta da vidim. Hvala ti puno, znam da si kratak sa vremenom. Biće prilike još, napravio sam tako sam osmislio ceo koncept da u stvari mogu da razgovaram sa ljudima i ponovo, nije ono da se ispriča jednom cela priča. Hvala ti puno, hvala ti na vremenu. Baš hvala puno. Tebi na pozivu i časti da budem deo tvog projekta, tako da hvala tebi. Hvala ti. Hvala vam što ste, opa, ta pogrešna kamera, ova. Hvala vam što ste gledali još podcast 1. Ovo je bila epizoda sa mojim prijateljem Andrijom Ilićem, fotografom, čije su oči videle svašta. Besplatite se na ovaj kanal, lajkujte da bi YouTube preporučio ljudima koji su slični vama. Ako nas slušate preko podcast platforma, i preporučite prijateljima da nas slušaju. Hvala i vidimo se sledećeg četvrtka. Prijatno.